Predrag Stošić. Sad ću ja da iskoristim ovo malo vremena, pošto vidimo ovako da je atmosfera muzičkija nego inače, da predstavim naš mali heavy sentimental projekat koji se zove Grbave tangi. U pitanju je jedan band koji je nastao iz jedne pesme i sad mi uobičajeno imamo 4 člana. Imamo dakle glas, gitaru, imamo jednu devojku koja sve vreme sedi i gađa nas sa tangama i bostaterima, imamo jednog fana koji na kartonu ima ispisano ime najveći fan Grbave tangi. Ni oni čak nisu htjeli dođu da sviraju s nama, tako da smo spali smo samo na nas dvojicu. Da vam ja ne bi puno pričao, sad ću samo da vam dam ovaj intro u pesmu, koji objašnjava kako su Grbave tangi dobile svoj naziv. Dakle, priča je apsolutno istinita, desila se jednom čoveku čije ime ne smijem da otkrivam, ne smijem da kažem da se zove Nebojša Jovica Dorčala, i sve se to njemu dogodilo. Dakle, kako su Grbave tangi nastale i šta one u stvari znače? Zamislite jedno kišno popodne na Dorčevu. Na šporetu sušio sam veš, pade dole i sada je reš. Druge gaće nisam mogao naći, a mora dok napolje izaći. U grobu sam pokrenuo pretke, jer obukoh tange svoje tetke. Hitna pomoć odvezla me tada, a doktorka bila lepa, mlada. Skide mi kajiš, oslobodi trbu, pogledi reče, a, tanga je grbu. Živog stalka i stoga sam počeo da pišem jedan porno musical koji se zove Svekar, pošto su sad ta tema kod nas se polako probija. I priča u stvari govori o tom musicalu, o tom Obradu Glaviću koji je strašno tužan. Zato što, evo, čućete sad. Postoje poslovi zbog koji bi svako mogao za sebe da kaže lako da je gubitnik. Baba Sera u vojničkom klozetu, krojač koji oblači striptizetu, albanski carinik. Ali moje je zanimanje pravo dno, iako se bavim porno industrijom i zavidim svi. Najgora sam vrsta pomoćnika koju režiser nikada ne slika, ni brk da omastim. Kada se snimaju zahtevne scene, uci rano težu, držati ne mogu. Kada režiser pozove mene,
od tankog pruća ili na ringli što je još vruća, od dosade jaja ja pržim. U jednoj ruci tigalj držim, u drugoj nogu njenu. Da li će režiser ikada reći mali, aj sta ti uleći? Željo pusta, a pustit ću bre jednu tu nogu finu, nek ide sve u materinu, imam i ja usta. Da zatvorimo ovaj blok sa pesmom koja je sada već hit.